Proslava godišnjice rada IKT klastera Centralne Srbije bila je odlična prilika da se to poslovno udruženje i formalno poveže sa ostalim srpskim klasterima u ovom sektoru. Sporazum o saradnji sa klasterom za informaciono-komunikacione tehnologije Centralne Srbije potpisali su Vojvođanski, IKT.net klaster iz Beograda i Nikat iz Niša, koji su i do sada imali odličnu poslovnu saradnju. Današnje potpisivanje sporazuma o saradnji sa klasterom iz Kragujevca je zapravo sledeći korak u daljem povezivanju svih činilaca koji se bave naprednim tehnologijama, odnosno IT-em u našoj zemlji. I definitivno to je put kojim treba da krenu i do ostale industrije. Od razmene informacija, zajedničkog apliciranja na projektima, zajedničkog razvijanja projekata, do različitih vrsti sinergije, sve su to stvari koje zapravo donosi ovakva jedna vrsta potpisivanja sporazuma o saradnji. Prošle godine urađena je i strategija za razvijanje sektora informacionih tehnologija, čime je Ministarstvo privrede pokazalo da je razvoj te oblasti strateško opredeljenje države. Partneri su pre svega udruženja, kao što su ova udruženja koja danas potpisuje ovaj memorandum o saradnji. Taj memorandum takođe može da doprinese, nama olakšava, jako mnogo olakšava razgovor sa privatnim sektorom, jer imamo jednu tačku koju se obraćamo za sve naše inicijative, a oni takođe preko te jedne tačke mogu lakše da dopru do kreatora politika. Bogato iskustvo Nemačke u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija srpskim kompanijama prenosi Organizacija za tehničku saradnju GIZ. Na lestvici privrednog razvoja Nemačke IT sektor zauzima drugo mesto, a više od 80.000 kompanija ima preko 650.000 zaposlenih. Na tržištu Nemačke srpski stručnjaci i preduzeća mogu lako da pronađu svoje mesto. Predstavljam GIZ, znači nemačka kompanija koja za međunarodnu saradnju i u principu afirmiše saradnju firmi koje su u klasteru, organizovanom klasteru u Srbiji sa firmama da pronađu partnere u Nemačkoj prvenstveno. Radimo studije tržišta, benchmarking i B2B studije, znači između kompanije i kompanije. I veoma bitno da taj oblik saradnje se afirmiše samo, znači uvek preko klastera. Direktori 4 srpska klastera informaciono-komunikacionih tehnologija zastupaju 95 institucija i preduzeća. Članstvo u klasterima i njihovo umrežavanje pomaže da ove firme budu uspešne i na inostranom tržištu, kao i da blagovremeno dobijaju sve informacije neophodne za poslovanje.